Obeležavanje Svetskog dana štednje učinilo je ideju štednje univerzalnijom, vremenom privlačeći sve više ljudi kako bi se proširio i ojačao duh štednje. Italijanski kompozitori su čak smislili himnu štedljivosti. Viceguverner Narodne banke Srbije Nikola Dragašević rekao je da građani iz godine u godinu sve više štede i da ukupna štednja u bankama raste, a prema posljednjim podacima iznosi 15,1 milijardu evra. On je rekao da je u ovoj godini dinarska štednja povećana za 23%, gotovo četvrtinu, i to pokazuje da je i makroekonomski ambijent dobar, odnosno da ima uslove i mogućnosti za štednju, kao i da je ona isplativa. Svetski dan štednje dan je kada se podsjećamo koliko je važno imati financijsku sigurnost u vidu ušteđevine i koliko je važno štediti za postavljene ciljeve. Da li je moguće u današnje vreme štediti, pitali smo i Aranđelovčane. Danas je svetski dan štednje, evo, nemam novac. Pa nemam novac. Sad videli da imate. Nemam, ovo mi ispao neki lek, slučajno, i video sam da ste me snimili kada mi je ispao lek. A nemam novac i ne znam oko štednje ništa. Kažu da Srbije sve više štede, zbog neke financijske sigurnosti, neki imaju neki plan, zbog čega imaju motivaciju da štede. Pa ko ima, zašto ne bi štedeo? Jer štednja, čovjek ima neku sigurnost sa tim. A recite mi, najveći deo prihoda na što vama ide? Pa nemam trenutne prihode neke. Živim na selu. Znate, i sad nisu to neki prihodi, to su prihodi mahom na 6 mjeseci ili nešto. I onda se razdeli na treba ponovo repromaterijal, treba ovo, treba ono. Eto tako. I normalno hrana. Hobije, odeća, obuća, koliko se na to troši? Pa, troši se, koliko se ima. Mora. Da. Da li mislite da je bitan? Ne mora da nosimo nešto markirano, može i nešto sa buvljaka. Da li mislite da je bitan taj plan, to što ste rekli, vi na 6 mjeseci otprilike u poljoprivredi? Pa bitan je, naravno da je bitan plan. Kako bi raspolagali sa sredstvima ako nemamo plan ili nešto. A šta mislite, penzioneri sada, evo, idu penzije gore, ali troškovi života rastu, da li mogu nešto da ostave za crne dane? Pa zavisi, ako su im prohtevi veći nego primanje, onda ne može, ali ako malo, ono kako kaže naš narod, protegneš se koliko je pokrivač dug. To je to. I kažu da oni koji imaju manje, oni više štede. Najverovatnije. Zato što se plaše za egzistenciju, neće imati dovoljno. A oni koji imaju, oni računaju da će stalno imati. I tako više troši. Mladi štede danas, da li mogu da uštede, da li imaju motivaciju da štede? Pa mislim da štede, samo što su baš veliki troškovi, tako da je malo teža ta štednja. Stariji štede da bi nekako obezbedili neku finansijsku stabilnost, a mladi ako imaju neki cilj, da li si ti recimo do sada imala neki cilj pa si možda od džeparca ostavljala nešto sa strane? Pa sve zavisi kako kad. Nekad možda nešto sebi da kupim, nekad možda, na primjer, i za školarinu što sam imala, pošto sam na faksu, za dom, za ovo, za ono, tako da uvek bude nešto. I je li imaš uvek nešto onako sklonjeno sa strane? Uvek što bi rekli za ne daj Bože, da, uvek ima nešto, bar malo. Jesi se tome sama učila ili je to neko iskustvo koje ti je mama ponavljala, uvek moraš da imaš nešto sa strane? Pa da, više je to i iz kuće, onako, uvek ima i nešto za ne daj Bože, za svaki slučaj. Danas je svetski dan štednje. Da li vi uspevate nešto da uštedite? Nema štednje. Da bi se štedlo, mora da ima više. Ali kažu, oni koji manje imaju, oni čak više štede. Ili lažu ti koji to kažu. Uh-huh. Verovatno imaju negde skriveno, pa onda mogu da uštede. Inače ne. Penzija danas i slabe plate, nema štednje. Da se ne lažemo ovaj. Oko 50% primanja praktično ode to na kiriju, struja, gas, hrana. Nije, 200%. Da li je više? 200% ode na sve to i tako. Tako da čovjek prebira po sebi, onda mora da gleda, da, što kaže, meri, da bi to što ste kazali, troškove, one koje moramo da ovaj državi damo, moramo da imamo i tako. A ono drugo je malo. A koliko nam treba ta štednja za neke crne dane, za neku financijsku sigurnost? Pa mislim
nekih 100.000 dinara danas je nešto što je optimalno da bi čovjek kazao da živi, ne da ja sam čovjek koji sam radio obrazovanju, ja ne očekujem da uživam, nego da živim, a sa takvom penzijom koju imam to je preživljavanje i to je sramota za ovu državu i tako dalje. Da li ti uspevaš nešto da uštediš od džeparca recimo, ili ako možda imaš neki cilj za nešto ti treba novac, pa da li si uspevala nešto da ostaviš sa strane? Pa svaki put kad sam pokušala nešto da sledim, ja sam uštedila. Mislim, zavisi koliko mi daju džeparca, pa onda odvajam sa strane. A kako ti izgleda u kući raspodela troškova? Da li uvek se ostavi nešto, što bi rekli, za crne dane? Pa majka i otac uvek odvajaju da imaju sa strane za svaki slučaj. Hvala Bogu, uvek. Nikad nismo ostali bez prihoda. Bitno je prvo da se plate računi, pa posle hrana, šta ostane. Naravno, to je najbitnije. I da se stvori navika, evo ti si mlada, prosto da imaš tu naviku da nešto uvek mora da ima sa strane. Pa da, uvek, mislim, kad stignu računi, plata, uvek prvo idu da se isplate računi, pa se onda ide u kupovinu da se kupi hrana, namirnice i posle šta ostane, sklonimo sa strane, ako zatreba nekad uzmemo i to je to. Neki od najstarijih monetarnih trikova za štednju su budžetiranje ili planiranje potrošnje. Ništa novo, ali svakako veoma moćno oružje ako treba da uštedite novac, posebno u kratkom roku, pravljenje plana o racionalnom raspoređivanju financija i periodično preispitivanje jesu dva ključna faktora. Pored plaćanja računa, nabavka hrane čini ogroman deo budžeta, posebno u vreme kada cene nekontrolisano rastu. Na namirnicama možete donekle uštediti ako pratite akcije, kupujete velika pakovanja jer su isplativija, te ako kupujete proizvode matičnog brenda nekog supermarketa. Dobar stari provereni trik je da češće koristite keš nego kreditnu karticu. Naime, istraživanje potvrđuju da ljudi u stvari troše više novca, često znatno više novca kada kupuju platnom, odnosno kreditnom karticom, nego kada koriste gotovinu. I to ima smisla. Gotovina je opipljiv komad papira koji ima određenu vrednost. Odredite i prioritete za svaki mjesec. To će vam pomoći da se bolje krećete u zoni novca kojeg više niko nema na pretek.